Nišlije, palilulci i palilulke, durlanci, pantalejci, bubanjci, bulevarci, čeirci i ostali nišlicici. Tako je. Pazi ovako. Petak, 3. jun, na palilulsku rampu, palilulsko veče. Tako je. Jubilarno, 30 godine. 30 godine palilulsko veče, 30 godine ja. Tako, otkad bre ti imaš 30 godine? Ženove, ja to ko promenim ko u marki u evri i teti, toliko mu izađe na toliko. Pazi, dobro je. Mene palilulski kad me sretnu, oni kažu, gde si legendo? E, Lele, ali ga pretara sad, ali se ispali. A sad dolaze prave legende. Ovi muzikanti iz Beograda, ono, legendova muzika, srpska grupa, be. A, će budu tu i Neša Sahita iz Crne Mambe. Tako je. I Varošani. Tako je. Će bude veselo, ej. Dođite obavezno. Aj, živili. Tako je. Dođite obavezno. Čekamo vas. I evo, Riki i Ivana su nam otprilike rekli šta se događa narednih dana prilikom obeležavanja slave, odnosno dana, palule i palulske večeri. Ja sam mislio da je to to, a onda kad sam video spisak šta će se sve dešavati, onda sam video da nije to to i da ima još mnogo toga što je opština Palula pripremila za period od drugog, od prvog do trećeg, četvrtog juna. Pa zato sa mnom u studiju i predstavnici opštine Palula i to Saša Usenović, član gradskog veća i, opštine. Dobro, ja sam malo pomešao, znači trebalo je prvo damu, Emilija Jovanovski iz Kancelarije za mlade opštine Palula i, kažem, Saša Usenović, član opštinskog veća gradske opštine Palula, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašem gledacu. I Kancelarija za mlade će imati svoje aktivnosti, ali naravno i opština Palula, pa da krenemo prvo sa Palulom. Rekoše i Riki i Ivana da će biti legende i da će biti Neša Saita, odnosno Crne Mambe, ali to nije ni 10% da ono što će biti. Nije, naravno, Riki je kao najavu da ovako malo u njegovom stilu da šaljivu. Inače, ovo je naše 30. jubilarno palilulsko veče i zaista za to veče smo se trudili da spremimo jedan baš širok program da bi naši sugrađani i svi iz okoline koji budu želi da prisustvuju ovom događaju na njihovo zadovoljstvo da bude potpuno. Program počinje 3. juna od 18 sati, imamo tu folklore, kulturno-umetničko društvo Kovilje, zatim Kuda Brašević, mozaik plesna grupa, onda imamo horove, učiteljska lira, hor Gracija. Tu smo negde oko 8 sati uveče odredili da bude dodela dresova fudbalskog kluba Radnički za 40 godina od najvećeg uspeha niškog fudbala. Zatim imamo goste iz Norveške koji su snimili film Karašioko stradanju Srbu u Norveškoj i bit će prikazan trailer tog filma uz obraćanje autora filma. Za svečano otvaranje je predviđeno oko 8:30, oko 20 sati i 30 minuta. Biće tu vojni orkestri, obraćanje episkopa Niškog, obratit će se gradonačelnica Dragana Sotirovski i predsjednik naše opštine Bratislav Vučković. Zatim od 21 sat ona poslastica koju smo spremili za naše sugrađane, to je grupa Legende i iza njih Crne Mambe do kraja večeri, jedno onako lep program i jedna kao šutka za sve sugrađane. Ove godine ova centralna manifestacija će se održati na Palilulskoj rampi. Prošle godine smo bili kod Niškog kulturnog centra, sada je program malo bogatiji, zato smo se rešili za ovaj veći prostor da bi što više naših sugrađana moglo tu da se smesti, tako da kažem, i da prisustvuje tom manifestaciji. Sve to počinje, znači, još popodne. Popodne kreće, da. I to znači da će i saobraćaj u tom delu grada biti regulisan na drugačiji način. Biće zatvorene sve te ulice u okolini.
Biće tu kotlića sa ribljom čorbom, već ko šta sprema, biće ovih trafikica drvenih sa narodnim ovim proizvodima koje ko šta prodaje tu, da se kao neka prodajna izložba napravi. Međutim, moram da kažem da je ovo Palilulsko veče krenulo još u petak, šahovskim turnirom, koji će trajati 7 dana. Turnir se održava u VIP sali u hali Čair. Nisu mogli da nađu prostor na teritoriju opštine Palilule, pa smo i tamo obezbedili. Tako da tu imaju 3 kategorije, onu slabiju kategoriju, ovu jaču i brzopotezni šah. Tako da je to već još u petak krenulo zbog dana koji su njima potrebni da završe taj turnir kako treba. E sad, nastavlja se Palilulsko, da kažem, ti Palilulski dani se nastavljaju u subotu, 4. juna, Moravskom regatom u času učitelja Videna Jovanovića. Tu smo u saradnji sa Fishing Line-om i Safari klubom krenuli organizaciju toga, tako da očekujem veliki broj učesnika. Ići će od, kao i prošle godine, od Mramora, od Mramorskog mosta do Lalinca. Tu je već napravljen lep silaz u Moravu i ovamo kod Lalinca je pristupačno da se izađe. Fishing Line i Safari klub su tu da nam obezbede da svi učesnici budu bezbedni i da to protekne kako treba. Iza toga, opet kod Lalinca, idu te riblje čorbe i to druženje, dodela tih medalja za prva mesta i pehara i tako. I isto u subotu se održava međunarodni fudbalski turnir veterana Balkana Niša, gde je opština Palilula pokrovitelj i to se odigrava na sportskom kompleksu fudbalskog kluba Budućnost u Popovcu. Baš sam se pitao da će da prođe bez veterana fudbalskih kada je Vata Vučković, ali da ne... Znači, interesantno, i u petak i u subotu, koliko smo, ste mi rekli, maločas bilo je planirano još mnogo što šta, ali... Bilo je, ali nekako gađamo se sa ovom gradskom slavom, tako da u nemogućnost mi smo teli smo na više punktova u gradu da organizujemo, bio je u planu i Bubanj, bio je u planu i park kod crkve Svete Petke, ali zbog svih ovih događaja u gradu morali smo to da sažmemo u 2 dana. Ništa, čuvajte vi to, pa tamo tokom juna. Pa da, uvek ima vremena za sve. To je ono što opština organizuje. Šta mladi rade? Prvo da ne zaboravimo da napomenemo da 1. juna u NKC, u maloj sali NKC, od 18 časova imamo tribinu Logor smrti Karašjok. To je kolega zaboravio, to je isto u sklopu Palilulskih dana. A što se tiče kancelarije za mlade... To je logor u Norveškoj, u kome je nastao zaista ogroman. Tako je. Tako da ovim putem pozivamo građane na tribinu od 18 časova u maloj sali NKC-a. Što se tiče kancelarije za mlade, mi u subotu od 18 časova 4. juna imamo tribinu u deli prostoru, Davidova 2. Tema ove tribine je podela na ženske i muške poslove, odnosno ženska solidarnost i dokaze ne postoje muški ili ženski poslovi. U pitanju su projekti koji su nastali iz saradnje sa devojkama i za devojke koje sprovode Kancelarije za mlade Beograd, Niš i Subotica. To je u saradnji sa udruženjima građana Tina uz podršku Populacionog fonda Ujedinjenih nacija. Ove subote smo imali jednu tribinu koja je bila povodom Međunarodnog dana zdravlja žena, akcija za zdravlje žena, i organizovali smo tribinu gde smo malo prezentovali mentalno zdravlje žene i uticaj stresa i da li je žena stvarno slabi pol. Gošća na tribini nam je bila direktorka Sigurne kuće Sonja Šćekić i doktor Miško Živić, koji je uz Kancelariju za mlade već duži vremenski period što se tiče tribina. Ja sam bila već kod vas, pričali smo o tome. Mi saradnja Kancelarije za mlade i doktora Miška Živića je velika po tom pitanju, tako da radimo, ne stajemo i ove subote. Dobro, vi ste kao kancelari imali razne i ekološke akcije i čišćenje bubnja i čišćenje raznih prostora na Paliluli. Da kažemo, otkrili ste ponovo i onaj spomenik na bubnju. Koji seća na streljane rodoljube. Da, jer sve to ostalo onako kako treba, da kažem. Pa trudimo se. Čistili smo ga prošle godine, a sad je ponovo... Trudimo se i eto, mi guramo i tu priču i trudimo se da ide i ta ekološka Palilula, eko Palilulče, tako da što je do nas i do kolega, nadam se... Hoće li mladi da se priključe? Hoće.
moram da naglasim nešto što je... Eto, a da ne pričaju da je to politička tema ili ako sam član kancelarije, onda sam član stranke. Ja sam već sa vama pričala to jednom ovde. Moram uvek da... Tako da moramo da naglasimo da kancelarija za mlade stvarno nema nikakve dodirne tačke sa politikom, niti je deo političke organizacije. Nešto što je novo kod nas, da su nam se pridružili, imamo mnogo volontera u poslednjih dva meseca i baš onako masovno iz gimnazije Svetozar Marković, ajde, oni su na našoj teritoriji, ali imamo i ostalih stručnih srednjih škola koji nisu na našoj teritoriji. Imali smo pre par meseci fokus grupu isto iz ovih radionica sa devojkama i za devojke, gde su nam se pridružili škola Modi Lepote, tako da dosta mladih, kada ih lepo animira i kada vide da mi hoćemo da radimo sa njima, nema problema onda. Saša, osim što organizujete ovih dana ove palilske večeri, to je, pretpostavljamo, u fokusu baš. Da. Ove redovne aktivnosti, ima li tu nečega zanimljivog? Redovne aktivnosti, vaše sada ste... socijalna delatnost, da, tako da... O socijali bi mogo da vam pričam uvijek. Dva dana. Opšte je poznato da opština Palilu je jedna od najsiromašnijih opština, a najmnogoljudnije opštine u gradu Nišu, tako da veliki broj zahteva za tu jednokratnu pomoć imamo. Izlazimo u susret svima, naravno. E sad, ovo što ste pomenuli oko održavanja spomen parka na Bubnju i uopšte održavanja ove okoline u Paliluli, mi smo u saradnji sa opštinom Pirdop dobili od Evropske unije pomoć u vidu troje vozila koja koristi naša inspekcija za kontrolu, da kažem, eto i tih divljih deponija. To su oni terenci koji mogu svoje reći. Naravno, da. Dobili smo i veliki broj tih mašina, kosačica, motornih testera, onih testera za seku granja i imamo u planu, uporedo što sada već smo krenuli sa sređivanjem blokovskog uređenja, znači ima jedna grupa ljudi koja kosi onu travu između zgrada i čak da kažem, eto i ispred medijane smo krenuli to da sredimo, da ne stoji onako uraslo, ali imamo u planu i taj spomen park Bubanj, kao što je prošle godine sređivano staro groblje, tako ćemo sada krenuti i sa Bubnjem, da se svo ono šiblje i ono žbunje i ono granje, da se skloni, da se to čisti i da to bude dostupno svuda, svakom, da nisu slobodne samo one staze i putanje, nego ima tu mnogo lepih delova na Bubnju. Kako rekao ste, to i taj spomenik je bio dugo, dugo godine neotkriven, a vrlo lepo mesto. Mnogo građana nije znalo za taj spomenik. I da se posedi, i da se izađe u prirodu sa društvom. Ja sam i skoro bio do Bubnja sa suprugom i vidio sam da je baš posećeno dosta, ima puno mladih, tako da nam je cilj da taj Bubanj i taj spomen park sredimo i da on bude baš onako... Dobro, ali moramo da apelujemo, da zamolimo i građane i izletnike da ne može se staviti 1000 kanti za đubre gore da bi svakome baš bila ispred nosa. Naravno, naravno. A nažalost, posle tih izleta subotom i nedeljom, još ako padne neka kišica pa pokvari, evo onda svi pobegnu, a ono što je bilo ispred njih, to ostane za njima i ako mi sami ne vodimo računa, neće nam niko to očistiti. Još jednom, znači, trećeg i četvrtog je glavno. Trećeg je glavno, četvrtog je, ovo da kažem, izmešteno malo iz centra. Ali nije manje bitno. Održava se na Moravi i u Popovcu. Ko može da se prijavi za rafting? Za rafting? Ko ima čamac ili... Pa, da vam kažem, prijavljuju se preko Safari kluba i Fishing Line-a. Znači, tamo će razgovarati sa vlastom i sa Ninetom. Svako ko ima čamac može da se prijavi u razgovoru sa njima, koji će oni baviti sa tim koji se budu prijavljivali. Vidjet će se da li imaju iskustvo u tom ili nemaju. Već oni imaju svoje neke parametre po kojima mogu da prihvate nečiju prijavu ili ne. Ne bismo da tu dođe do nečega nepredviđenog, tako da tu učestvuje vojsko, učestvuje žandarmerija, učestvuje policija, učestvuju ribari, se prijave svi, eto Safari klub, tako da bit će tu, ja se nadam, preko 20 ekipa sigurno. I da ne zaboravimo, znači, posle vožnje idu kotlići i pivo, a ne pre vožnje. Tako da ne pobrkajte. Znam da vlasta strogo vodi računa da u toku, pre početka i u toku regate, alkohol je strogo zabranjen, ali iza toga, kad se već stigne, onda kreće ona, da kažem, za neki glavni deo proslave, eto, uz te kotliće i uz neko druženje.
Što se Paralelske večeri tiče, od 18 sati folklori i kulturno-umetnički program, da ga nazovemo, od 9. Od 9 legende, u 20.30 svečano otvaranje, u 9 grupa legende, u 22.30 Crne Mambe, do kraja večeri, i to je to. Nadam se da će naši sugrađani uživati u ovom programu, jer zaista smo se potrudili da ovo Paralelsko veče bude u duhu Starog Niša, na opšte zadovoljstvo svih nas. Ništa, Saita zatvora program, piše ovde do 23.30, sad znajući Crne Mame, teško će oni da završi. Iako se malo probije termin, nije opasno. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju i na ovoj priči. Nadam se da će Palilulci, a i njihovi gosti, biti zadovoljni ovog predstojećeg vikenda, da tako kažem, pošto su to petak i subota. Da. Subota, dakle, rasterećeni su ljudi, to je sreća, ne ide se sutra na posao, tako da će biti opušteno na Paruli. Hvala još jednom. Hvala vama.